Ko od vas misli da bi mogao da preživi na pustom ostrvu? Pipi je recimo ubeđen da bi on to mogao bez ikakvih problema. Na što su Gudi i Ćuri rekli: ma važi. Kako bi razrešili ovu dilemu, naši drugari su se prijavili na Dobrodošli u preživljavanje. Pa i dalje niste počeli sa izgradnjom. Zađi će nam sunce. Možda kada bi se i ti priključio bismo već bili gotovi. Ali ja sam vođa tima. To je najbitnija uloga. Joj! Vidite šta sam našla? Vau, i više nego dovoljno za sve. Kapitenu tima treba više. Sve delimo na jednake delove. Pipi, vidi šta si uradio. Pola kokosa je završilo u moru. Pa neka ih neko i donese. Znao sam da neće biti dobro čim je Pipi sam sebe postavio za vođu tima. On stvarno ništa ne radi, samo naređuje. Ne mogu da verujem da se pocepala torba. Pitate kako nam ide? Pa odlično. Pod mojim vođstvom i talentom ima da razbijemo žuti tim. Baš sam imao sreće sa timom. Svi se odlično slažemo. Svi su tako divni i pomažu jedni drugima. Ja ću uzeti prvu stražu tako da vi možete da se naspavate za sutra. Probudi me kada se umoriš pa ću te odmeniti. Da, nagrabusili smo ga. U sljedećoj epizodi naše drugare čeka najveći izazov do sada. Izazov za imunitet. Pišite nam u komentarima vaše predloge izazova pa ćemo onda vidjeti ko li će pobediti i uspjeti da sačuva sebe, a koga će pleme izbaciti. U međuvremenu pogledajte i naše ostale avanture na YouTubeu i zapratite nas na Facebooku, Instagramu i TikToku. Vidimo se!